mailove, imamo mobitele, skypeove. Znate šta je dežav uradio? Znate li ko je dežav? Dežav. Šeitan. Dežav je napravio takvu tehniku da se još manje sastaje. Jer imamo skypeove, imamo mailove, imamo mobitele, Facebook i svi oni koji tamo lajkaju, koji su na Facebooku, da nije obrašno, nemaju Facebooku, nije vođe, ne bih kome vađa. Jer oni su tamo usali svoju, u svom virtualnom svijetu, njih nema kome vađa. Jeste razumili? Obično na predavanja dolaze oni koji nisu na Facebooku. Jer Facebook je razvojio u malo koja se ima i u svojoj su se vlasnike u kući kod kuće. Mi ni u kući više nismo zajedno. Jer je svaka kompjuter, čak i čovjek i žena, sad neki znaju pit kao preko Skype, on vam mlad, on pozvati, pogledaju se i piju po zajedno kako. Dakle, sad ću vas kao šeitan unat. Skroz nas razvijete, vidite, ja ne znam malo vas ovdje ovako i tako dalje, ali eto koga Allah poslu došlo je. Ja sam ovako naviku kad ima više svita, mnogi, ali kad je manji. Sad da smo u Jalinskoj džami, bilo bi puno džami, jel? I ovo gori puno služa žena. Imaju žena. Vidimo, tamo da vada. Nekad, kad te 10 ljudi sluša više privat nego 1000 u onoj masi, ali inače, svaki ima svoj rezon i on radi poslom, pa tu god ti priču, ja i ti. Ti pričaš svom, onda znam vaš način. Kada zva svoj liniku, tako, ali naše je da kažemo ono što nas Bog duši, pa ja ovdje večeras po nalogu naše islamske zajednice, da se odužim ono što treba da kažem, što Allah pošalje, evo ja, inače nemam svojim obraćama neke ekstra time kao čas jedan da držim, pa da se držim strogo ti. Uzmim jedan hadis ili ajet i onda što ga Allah dadi da što budu džematije služile prilike, to se i kaže. Moram ja ipak, evo, zabrat bar jedan hadis da kažem šta bi večeras, da to kad izađe žame da kažem, evo, znamo sad još jedan, jednu poruku od poslanika, Rasula sallallahu alejhi ve sellem. Puno više viceva znamo i pjesama nego hadisa i ajet. Eto, pa da i to doslovno naučimo hadis, kratak je hadis, nećemo ni dugiti, ja evo vidim ispred sebe sad, treba u svemu biti umjeren i u pobožnosti ako pritiraš moraš vrci. Meni je jedan došao svojom sikrio i nije dobro. Znači, kad ne da puno pojedeš, može prešla. Med je lijek, ali nemoj preći peći kada. I čak ako odluviš s namazom, kaže, vraći namaz, preteće šeitana, znači da te manje napada. Pa je Allah nama propisao najljepši put i on nas najbolje znade i zato nam je odredio te granice i dao nam jednu sredinu da nam ne kriva. Kod ko se najriješi, moraš se strana. Zato je islam vjera da nam teži između dunjalka i reta duše i tijela. Znači moramo biti izbalansirani da nam ne kriva. Evo hadisa, da ne odgovorim. Neće se uklapati u naš rezon ni mu, ni vaš pretpostavlja. I zato ga namjerno citiram. Da bi sebe ispitali, jel mi to radimo nešto radi Allaha. Često mi govorimo, ja sam u ime Boga, kogod puno priča da radi radi Allaha, ja bi već 50% rekao da laži. Ono što ti radi Allaha radiš, ne trošiš ti to toliko isticati. Zna Allah Otiđi
prikazan u zadnji put. Je li tako? Je li kontra naše rezonu? Nije li došlo pa je završio je? A pa ćemo na drugi i treći kanal pa ćemo malo još pojasniti. Drugo, kaže, dad mi po tebi ne dao. Moraš mi dati po papu da. Ali neš treći put kada je to ostaje bilo. Šta je on meni dao? Je li tako? Bilo ti june. Ali ja se borim, ja vidim, jer kroz ovaj hadis ja mogu sebe ispitati, jel ja to radi, jel Allah nešto radi. Lako je meni reći, eto ja mi je Boga došao na nebu, fino se najio, dobio povjet, vi će mi Boga, pa to je lako. Fino, najio se povjeta i ja vi će mu me Boga. Ali hajde, daj mi kod tebi ne da reci, on da mi je Boga. Tu ćeš se testirati, jel radi Allah. I treće, oprosti kod tebi. Kad ti vidiš da on tebe